Naša ekipa boravila je i u Švajcarskoj, to radimo veoma često, na našu i vašu, pretpostavljam, veliku radost. I sa našim saradnicima, odnosno časopisom Naš glas i gospodinom Radenkom Simićem, posetili smo par manifestacija. Klub Nikola Tesla iz Lucerna organizovao je tradicionalnu manifestaciju, peti susret folklora Lucern 2008. I ujedno su proslavili i 10 godina postojanja kluba. Mi im ovom prilikom čestitamo ovaj jubilej, a reportažu o ovom događaju vidjet ćete u sledećoj emisiji. A danas ćemo pogledati jednu drugu manifestaciju koju smo posetili u Švajcarskoj. To je Udruženje ribolovaca Carp Team Srbije i Švajcarske. Sada nije sezona pecanja. I kada je ovako loše vreme, članovi ovog kluba se lepo druže uz pesmu i igru. Jel je ovo ovde večeras pecanje na suvoju i šta je? Ne, ovo je priprema. Priprema za pecanje? Ovo je priprema terena. A vi ste najstariji član ovog udruženja? Pa najverovatnije, ja sam najstari sam član, ali dobro, borim se s njima. Oni su mladi pa me pomažu. Ja mislim da sam ipak zadovoljan u svemu. A ko bolje peca? Pa najverovatnije da stari. Počinju bolje da pece zato što su iskusni. Kompletno su svi super, izuzetno su dobri drugovi, dobri prijatelji i za svi nas, znači za kompletan klub, izuzetno su dobri. Udruženje Carp Team Srbije je osnovano 2001. godine u Švajcarskoj ovde. Koliko udruženje broji članova trenutno? Trenutno imamo 86 aktivnih članova i 47 pasivnih članova. Znači članovi koji ne idu sa nama na pecanje, ali nas podržavaju. Koje su aktivnosti vašeg udruženja? Pa aktivnosti su već samo sportski ribolov, čisto ono, naša zabava, i tako idemo po Italiji, Francuskoj. Koliko često godišnje idete ovako na pecanje, svi zajedno? Pa mesečno makar 2 do 3 puta. A najveći ulov u vašem udruženju? Pa evo, na primjer, naš predsjednik je imao najvećeg soma od 38 kg, pa smo imali šarane od 12, 15 do 19 kg, ja mislim čak i preko 20, ali uvek se trudimo da upecamo veliku ribu, veću ribu, zbog toga i pecamo, jer to je svakom ribolovcu životna želja u nekom smislu i ja mislim da svaki pametan ribolovac i dobar ribolovac treba sa ribom da se ponaša kako treba i da čuva i da jednostavno taj svoj hobi voli i održava sve što ima u njemu i kao što vidite i ovde, nego je svoje drugare, prijatelje. Carp Team Srbija, pozdrav svima! Na kratko se vraćamo u studio, jer imam jedno iznenađenje za ovo veselo društvo ribolovaca koje ste imali prilike sada da vidite. Znači, iznenađenje je to što ću pustiti sada snimak. Sasvim slučajno smo se negde još na jedno mesto družili i snimali i oni ovaj snimak nisu videli. Dakle, da ne budu samo ribolovačke priče, da pogledamo Carp Team iz Švajcarske na delu. Ja sam čula da ste vi iz daleka doputovali da bi danas bili ovde. Je li to istina? Odakle? Predstavite. Švajcarske i San Galena. San Galen? Da. I putovali ste celu noć, da kažem? Pa tako. Jutro su 5 smo stigli, ja? Jedno 10 sati. 8 do 10, ja? Sad ćete da pecate ceo dan? Da ga razvijemo. Stvarno, jedva čekam da vidim. A kažite mi, vidim, ovde ste se vi podelili u dva tima, ili? Tri tima, da. A u Švajcarskoj se najviše peca pastrmka, uglavnom gravljivice. U tom smislu, ali nađe si neki šaranđija. Nas svuda ima, gde ima ribe, ima i nas. I gde nas ima, mora biti ribe. Da li je ribolov, mogu da primetim u poslednje vreme, jako popularan sport baš i kod mladih ljudi? Ja? Pa jeste. Šta to znači za mlade ljudi? Opuštanje. Opuštanje? Živaca, znači. Pa kažu, mladi se opuštaju u diskotekama i to, znači, kako bi vi, ajde da izaberete, ili jedna zagušljiva diskoteka ili ovako nešto lepo? Ne, ovako nešto lepo.
Blago nam ovako omladina kad razmišlja. Hvala gospodine. Evo i braca, jel? Braco, spremio si se, jel? Pa polako, polako. Aha. Jer možeš da izdržiš ovako pošto ste putovali dugo? Može, može, nije problem. Nije prvi put. Odakle si ti? Iz Švajcarske. Odakle? Iz Kura. Iz Švajcarske, jel tako? E, dobro nam došli u Austriju. Hoćete da mi objasnite malo šta to radite? Da vidimo. To trešnje, višnje. Pa mogu i da budu, mogu i višnje da budu, ali aha, to je neka bojla, moćna bojla, triga je. I koristim isključivo trigu. Aha, to ste iz Švajcarske doneli sa sobom? Pa to je iz engleske bojla, znači iz švajcarske sam doneli. Pa vidjet ćemo dobro, kako ne, mislim možda neki drugi, ovaj, druge proizvodnje, pa imate mislite, sreće, pa mislim malo raz... Vidjet ćemo kakve je sreće. Pa probajte da vidite. Znaš šta miriš? Vodin. Gigi Midi. To su Gigi Midi. A šta vam je to, molim vas? To neću da objašnjam. Pa, to su Gigi. Tajna, jel? Jeste, tajna. Pa morate sad, pošto sam pomirisala. Pustit ću, to će biti posle takmičenja, neće nikad... Ne. Kasnije, kad se završi takmičenja, ja ću vam šta je. Pa bar otprilike da znaš šta sam pomirisala. I Španije. Evo da vidimo drugo šta vam. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Vaše ime, prezime, odakle dolazi? Radenko Pejaković iz Lihteštajna dolazi. Malo ćemo se družiti. Nadamo se osvojiti prvo mjesto. Nagradu za najvećeg šarana, 9 kila i 980 grama, osvojili su Carp Team Srbija 2, također i Švajcarske. Vidimo se na sljedećim takmičenjima i za sve pecaroše jedno veliko bistro. Pozdrav!